ti ljudi čuvaju koji su čuvali Radovana Karadžića, odnosno sklonili Radovana Karadžića? Ko je doktor Dabić? Što se niko ne bavi time gde je bio, šta je radio, što niko ne pokaže gde je živio Radovan Karadžić? Šta sad je, samo ga uhapsili, odveli, sve ćutimo sad. Interesuje nas šta rade pevačice, klošari, banditi, kriminalci, političari, samo nas ne interesuje ko je bio Radovan Karadžić, koji može u narednih 100 godina da zavije u crno Srbiju. Ja ne